Najprije da kažem da je meni drago što je u Pirotu rođeno 5 beba u poređenju sa drugim gradovima. Zaista smo, što se tiče ovog parametra, u vrhu. Najprije to da kažem. Inače, povod za ovu našu akciju je dan kompanije Dunav osiguranje. To je dan 31. maj, 74 godina postojanja pod ovim imenom, pod kojim smo sada, Dunav osiguranje. Ove godine smo obeležili, znači, 74 godina postojanja na dan 31. maj. Ovu akciju je organizovala kompanija, nije organizovana na lokalnom nivou, na kompanijskom nivou je organizovana u sklopu, da kažem, naše prosto nam je bitna percepcija Dunav osiguranja, da se eto još jednom pokaže da je deo naše poslovne kulture upravo i doprinos i tako interaktivni odnos prema lokalnoj zajednici. Bebe su dobile ove lepe poklone. U sadržaj poklona su igračke, higijenska sredstva za bebe i vaučer u vrednosti od 500 € po bebi.